Bok! Što vas dvoje danas spremate? A tako dakle, igrate se restorana? Baš zabavno. Po Elinoj kapi vidim da će ona biti kuharica. Onda po koju to znači da ćeš ti biti konobar. Čini mi se da vam sada još treba samo gost. Kada bi barem došao netko tko će biti jako gladan. Mislim da bi pokoju trebalo pomoći. Vidi li netko od vas nekoga tko bi mogao biti dobar gost u Pokojovom i Elinom restoranu? Pato! Pato! Dobrodošao u Pokojov restoran za igru, Pato. Izvoli sjesti. O, vidi što je na jelovniku. Rezanci izgledaju slasno. Rezanci! Jadan Pato, izgleda da mu se ne sviđaju takvi rezanci. O, za desert lijepi komad voća. Naranča. Dobro zvuči, zar ne? Naranđa! O, naranča. Balon. Ojoj, mislim da je Pato prilično ljut. Što je bilo, Pato? Jako si gladan? Ali, Pato, ovo je samo restoran za igru. Da, zato se i zove Pokojev restoran za igru. Sve je izmišljeno. O, Pato, bio si izvrstan za jednog gladnog patka. Šteta što mu ne možemo dati pravu hranu, zar ne? A on je tako gladan. Pravi kolač. Eli, odlična ideja. Pato obožava kolače. Pokojo, idi po njega. Kolač! A, tu je, bok, Pato, prijatelju stari. Želiš li sjesti i pojesti malo kolača? Pato, ne, Pato, nema Pato.
Pato, nemoj! Pokojo, Pato misli da to nije pravi kolač. Pas će mu. Znam da hoće. O, što ćemo napraviti? Znam. Možete li nam vi pomoći? Možete li mi pomoći i reći Patu da je to pravi kolač? Pato, stani! To je pravi kolač! Ojoj, Pato! Haha, još jedan zadovoljan gost. Hura za Pokoja i hura za kolač. Vidimo se uskoro.